Zdravo, Srna. Zdravo. Zašto baš te zovu Srna, reci? Ne znam. Kako ne znaš? Ne znam. Šta, je li ti to prezime ili ti to... Prezime. Prezime ti je Srna. A voziš negdje ko zmaj, sigurno, jel? Ma nisam. Šta nisi? Šta? Ne znam. Kako ne znaš? Ne ide me. Kako ti ne ide? Pa jesi vježba kod kuće? Jes. Na čemu si vježba? Na daljinsko. I? Šta je tu za... što je zapinjeno na probi, nije išlo? Šta je Boris bolji za sad bio? Ali ovo je tvoj, ovo je tvoj. Hajmo, Dario, nemoj sada palit. Okolo, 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 okolo. Šta je bilo? Šta je bilo, Srna? Ne znam. Pa di si palija? Gdje si palija, reci mi? Ne znam. Previše si žurija i malo si bio nervozan. Ali sve je bilo dobro i ja ti, često mi si super borio.